Hadi hadi tamam. Tamam. Peki ay. Махайте руками. Махайте руками. Махайте. Хоті, свата, дай ми стима. Хоті, да се стика. Доді врати. Дай ми стима. Я не хотів з'їсти, а я хотів, от ти з'їсти.
živo. Živo, živo, živo. Hoće vidjeti druga. Aj živo. Radite to? A šta radite to? Jedemo. A šta jedes? Pitu. Pitu. A ti se sviđa pita? Ja. A? Ja. I kako?
sviđa. Isto ti se kako Koljo sviđa? Ja. A tebe što se sviđa? Ništa. Ništa. A? Bolana sam, bolana. E, vidite. Da ti radiš? Ja snimam tebe. Ti imaš lučku? Lučku imam li? Da ne snimaju, ali? Je Slada? Pet stran. Ajde, veš, veš, veš. Da vam nečko tuku videla. Je Slada? Kaj ja nam daje, bravo? Ne Ajde. Ajde, snimaj malo da ne vidim. Izmizao člena. Edo! Evo, sad će Slada da ne snimaj. Gdje si, Jasmina? E, Slada, ajde. Radiš? Pa nije da ti sve malo da ne vidim tamo u Amerikom. Ko stara. Snimaj kao kona, ti puno. Dođi. Jasmina! Ja mislim sve da mene zoveš. Kinoći, Jasmina. Radiš? Snimaj ovo malo. Evo, ti? Ništa. Edo, da mene. Na red kuku! Ivo Baja, Ivo Bajoč! Ideš snimat! Na vidiš! Jasmina, trezej! Kaj? Nema im komca mi jom! Snimaj svoj ovo dete malo! Na Bogu mi ništa ne vidim! Odi jedu da jedemo jedu! Ja ne mogu! A moš malan? Nisam mladen! Pa, kak nika nijesi da jedeš se s halama! Ej! Ajde!